teški. Oni ga mlati lala, trči sad dođe. Ja na njima kukuruza i bunar ispred. Sad došli Nemci ovako, zadovoljni si nam. Kaže jedan, možda je u kukuruz. A on odje iz bunara, možda je u kukuruz. Moj komentar za usmjerje, da je treba puno neke snage i da treba ići na dosta. Kaže ovaj drugi, a možda je u bunar. On odje, a možda je u bunar. Kaže, možda je u kukuruz. Gledam u krešpede. Hajde da bacimo bombu buna rala, a možda je u kukuruzi! Da, vidi tamo, nama je stati, da sad vidi što te snimaš, jebi ga, beži. Puno pozdrav i tatu, i dugo. Uleta, i sve pozdravi. Who do you girl? Man. Kreće crash pad. Guarantee your complete. Glavni kuvar Lada Pakov. U Jelošiću klisuri, kraj Niške banje. Mi smo se lepo proveli, družili smo se i penjali smo. Misterija Srbije, gde se krije Karđić? Pa Karđić bole vas kurac, ali blago je zakupano po celoj Srbiji. Draga mama, želim da ti kažem da se ne jezim, pokajati što... Mojma se, mojma. Evo dođite na ovaj kamer, lagano. Zatrat na moram. Ajde, mi crveno. Ajde, uzimaj ta tva, ide kamer, ajde. Ajde, uzimaj lijepoga, Bog.